svima, pre neki dan čačkam ja malo Instagram i naletim na ovaj post. Dakle, neki lik pokazuje pametne patike, pa ajde zajedno da pogledamo taj video. Znači, evo ga, znači kao što vidite, ovaj Nike znak je zapravo neki ekran i vidite, znači možeš se poveže kao preko telefona i onda možeš da puštaš, to jest da stavljaš različite boje i različite paterne. I znači na kraju ima ova fora što kao stisna ovo neko dugme, inače ovo dugme poprilično sam siguran da je zapravo neki Reebok logo, a kao Nike patike i tu se nešto rašire, ne znam iskreno šta je ovo. Odmah da se razumemo, ovaj video je apsolutno fake, znači ovo dok ove boje menja, još i nekako, ali kad je počeo da pokazuje ove videe, znači jednostavno se vidi da je fake, znači ovo je nešto, neki ovaj, nešto zeleno samo nalepljeno i onda pušta u suštini video koji pušta ovde, znači ovo je ili napravio u nekom video editoru ili je zapravo možda napravio aplikaciju, zavisi u čemu je bolje, šta mu je lakše da uradi, ali u svakom slučaju, znači video je fake 100%, ali za nekoga ko bi video ovaj video i rekao, wow, kako ono futuristički, kada ćemo mi ovo da imamo, zapravo mi već imamo ovu tehnologiju, znači ovakve patike da se pojave sada apsolutno ne bi bio iznenađen, zato što sve što smo ovde videli sve već postoji. Dakle, šta nam treba? Znači, trebaju nam obične patike i ovde bi išao neki savitljivi ekran, znači savitljive ekrane već imamo, znači videli smo one LG televizore koje smo savitljivi, ono bukvalno ko film možeš onako, videli smo Samsung Fold, jeli telefon koji se preklapa ko knjiga, videli smo još brdo drugih telefona gde se presavija ekran, što znači da mi već imamo savitljive ekrane i pored toga nam bukvalno treba neki jeftini telefon, znači čak nam treba i manje od toga, zato što šta nama treba ovdje, treba nam, znači, baterija i treba nam Wi-Fi ili Bluetooth, znači šta je već preko čega se konektuje i to je to, znači ovo je apsolutno moguće uraditi, znači čak sam siguran, mislim da je sigurno, ali čak mislim da bih ja ovo sa nekom minimalnom pomoći mogao da izvedem, što znači zamislite nekoga koja je ono baš inženjer, znači on bi ovo mogao napraviti bez problema, znači sada sa današnjom tehnologijom. Ali se onda postavlja pitanje da li nam trebaju pametne patike, to je patike sa ekranom, koja je poenta toga itd. Znači sad trenutno, znači to bi bilo ono čisto eto zanimljivo, znači ono u suštini razlog zašto ste i vi svi kliknuli na ovaj video patike sa ekranom, zato što ono realno je zanimljivo da vidiš. Međutim, zapravo postojala bi neka funkcionalnost. Recimo da se ovo usavrši i da postane tehnologija, to jest najviše ovi ekrani, zato što sve ostalo već postoji i sve već jeftino. Mislim, ovo ide ono što se širi, znači ono što na kraju uradi, što stisne ovi Reebok logo i to što se kao raširi. Ne znam uopšte šta je to i šta radi to, ali to nije ni bitno, znači fokusiramo se samo na ovaj ekran. Znači zapravo postoji funkcionalnost, a to je da recimo možeš da kastomizuješ patike kako hoćeš, recimo vrlo slična stvar kao i sa pametnim satom, znači ja na pametni sat mogu sad da stavim koju god boju hoću, koju god sat hoću, znači ja mogu ovaj sat sada da ukombinujem sa bilo kojim outfitom. Znači, ne moram da imam 20 različitih satova, mogu da imam bukvalno jedan. Isto je i ovde fora. Tako da, eto, vi pišite u komentarima šta vi mislite o ovim pametnim patikama, da li biste ikada to imali. Recimo, ono, mi smo sad pričali ovde samo o ekranu, ali ono, verujem kad bi neko zaista pravio pametne patike, da bi one imale dosta neke funkcionalnosti, tipa ono da mogu same da se vežu, ono, kao što je Nike izbacio one patike, pa onda, ne znam, ono, da ima ono neke klasične stvari, tipa da meri korak itd. ili tipa da ima neke ventilatore, tipa da vam se noga ne pregreva ili tako nešto. Tako da ono, mislim ono, sad znam da je ovo već malo ono, da prostite, jedenje govana, ali ono, tipa kada bi postala ta tehnologija pristupačna, recimo ono, da ne bude nešto ludački skupa, znači ne bi ovakva patika mogla bude nešto mnogo jeftina, ali tipa da ima ovakva patika samo s ovim ekranom, znači ti možeš sam da biraš boje i to, i da je tipa do 150 evra, ja mislim da bi to zapravo bilo jako popularno, ono, verovatno bih i ja kupio takve patike. Tako da, eto, vi pišete vaše mišljenja o pametnim patikama. Tako da, to je to.